Poštovani gledalci, dobar dan. Kažu da je Kosovska Mitrovica područje sa velikim brojem talenata koji svojim trudom i radom zaista se zalažu za očuvanje kulturne tradicije na ovim prostorima. E pa, u našem studiju, u okviru naše emisije Indeks, gost je jedna mlada, talentovana i uspešna devojka, pre svega pesnikinja, a potom i saradnik u nastavi na katedri za srpsku književnost i jezik i student doktorskih studija na Filozofskom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici. U pitanju je Sara Jekić. Saro, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Zorka, i tebi, i televiziji IKIS, kao i vašim gledaocima. I hvala na ovako divnoj najavi, pre svega. Saro, ja mislim da sam te najavila kako treba, ali da li za početak, eto, možeš da nam kažeš nešto više o sebi? O sebi je uvek teško govoriti. Više volim da o meni govore moja dela, moji naučni radovi, moj doprinos nauci, iako je on još uvek za sada mali, naravno, ali smatram da je proces obrazovanja nešto što traje u nedogled, odnosno da je to proces koji se nikada ne završava. Tako da više volim da moja dela, moja poezija govori o meni nego da nešto više govorim sama o sebi. Kako si se odlučila da upišeš Filozofski fakultet u Kosovskoj Mitrovici? Šta je, da kažemo, presudilo u tvojoj odluci? Pa, pre svega, Kosovsku Mitrovicu sam posećivala i pre samih studija i to je grad koji mi je ostao u vrlo lepom sećanju od uvek. Ovde imam i rođake i poznanike, sestre su studirale, pa sam eto želela da im se pridružim i nisam imala nikakvu nedoumicu u smislu upisa fakulteta. Koliko ti je teško da sada usaglasiš, da kažemo sve, da uskladiš svoje vreme, pošto si i pesnikinja, pišeš, pritom moraš da se pripremiš i za predavanja, zato što si saradnik u nastavi. Koliko je teško uskladiti sve te obaveze? Mislim da kada postoji ljubav, da ništa nije teško i da je sve zapravo stvar dobre organizacije. Trudila sam se da od početka svojih studija i života ovde u Kosovskoj Mitrovici uvek usklađujem i svoje obaveze, ali i ono vreme koje nam je potrebno za opuštanje, za druženje, za te neke van nastavne aktivnosti kojih takođe ovde u Kosovskoj Mitrovici ima na odmet. Kako vidiš studiranje sada tvojim očima u Kosovskoj Mitrovici? Pa, neko je rekao da je đačko doba ono koje je najlepše i koje najbolje pamtimo iz života. Ja se sa tim baš i ne bih toliko složila, jer čini mi se da je najlepše doba studija, odnosno vreme koje provodimo u drugom gradu, upoznajući nove ljude, nova mesta, upoznajući novi mentalitet. Tako da, studentske dane u Kosovskoj Mitrovici koji i dalje traju, ja pamtim samo po najboljem. A kako su izgledali ti prvi dani studiranja? Zapravo, šta misliš, koliko je sada, koliko je tebi bilo i koliko je sada svim studentima koji se odluče na to da studiraju u drugom gradu, koliko im je teško da se odvoje od svojih najbližih i da, kažemo, započnu jedan novi život? U početku jeste teško, ali smatram da je ključno upravo to odvajanje od sredine u kojoj živimo, jer opet na taj način učimo da budemo samostalniji, da moramo sami da radimo neke stvari koje su do sad radili naši roditelji. Dakle, iako je sam proces težak, posebno mi koji smo vezani za svoje porodice, ali svi znaju da je to jedan normalan proces odrastanja i stasavanja, tako da je meni ta nezavisnost itekako dobro došla, jer sam nekako postala, čini mi se, izrelija i samostalnija u svakom smislu. Tako da mislim da studenti čar studentskog života saznaju tek kada odu iz mesta u kome žive. A koje su to povoljnosti, da kažemo, koje pruža Kosovska Mitrovica kao jedan univerzitetski grad? Povoljnosti su mnoge. Pre svega, naravno, moramo da navedemo taj finansijski momenat, jer su studije ovde poprilično, da tako kažemo, manje skupe u odnosu na druge gradove i mesta u Srbiji. Ali opet, nije to jedino što me je privuklo. Naprotiv, trud i naša ljubav je ono što je ključno i mislim da bi se ponašala isto i u bilo kom drugom gradu. Međutim, ono čime je mene Kosovska Mitrovica kupila, to je
lepa dobrodošlica, ljubaznost mitrovačkih ljudi, njihova toplina, želja za druženjem i prosto me to kupilo. Ovdje imam mnogo poznanika i prijatelja, slobodno mogu reći prijatelja, jer su to ljudi koji su uvek uz mene i u teškim i u lepim trenucima. Aha, a kakav je grad Kosovska Mitrovica kada je u pitanju provod, da tako kažemo, jer verujemo da je svim studentima nekada potrebno malo više oduška od knjige, učenja, fakulteta i silnih obaveza koje ih čekaju. Nažalost, današnjih generacija zbog ove pandemije koja nas je zadesila, na sreću moje generacije i prethodnih generacija, moram reći da je provod u Mitrovici zagarantovan i to su također jedni od najlepših trenutaka koji me vezuju za Kosovsku Mitrovicu. Iako imamo mnogo obaveza kao studenti, ipak taj život koji nije vezan samo za studije, vrlo je lep, zanimljiv. Pre svega imamo toliko dešavanja u gradu kada su uslovi malo normalniji nego sada kada smo ograničeni zbog ove globalne pandemije. Dakle, to su stalna dešavanja, studentske žurke, ali ne samo to. Tu je dosta i kulturnih manifestacija koje se redovno održavaju u našem gradu. Ja ga sada prisvajam jer smatram da je pomalo i moj grad. Nekako se više osjećam ovde prijatnije nego u gradu u kome živim. Mm-hmm. To jest, praktično živim ovdje već više godina koliko i studiram. Mm-hmm. A kako sada vidiš ove mlade generacije? Vidimo da oni nekako i odrastaju i stasavaju, kao što si pre rekla, uz telefone i računare. Da tako kažemo, dosta su se udaljili od knjige. Kao saradnik u nastavi, šta misliš? Koliko zapravo danas mladi čitaju knjige? U kolikoj meri? Prisutnost samih telefona, interneta, tih mnogobrojnih aplikacija koje nam odlače pažnju, bila je naravno i u vrijeme dok smo mi studirali, a opet moram reći da sam ja i dalje deo tih studija, jer sam na doktorskim studijama, ali mislim da opet je sve stvar našeg izbora. Mislim da čovjek sam bira šta želi i čime želi da se posvećuje, bavi, tako da krivicu ne pronalazim ni u kome drugom do u nama samima. Onaj ko voli da čita uvek će naći određeno vreme da pročita ono što želi. Onaj ko želi da se bavi sportom uvek će naći dovoljno vremena da se time bavi. Dakle, sve je stvar organizacije, ponovo naglašavam, i naše želje, volje da se time bavimo. Došla si u Kosovsku Mitrovicu, upisala Filozofski fakultet i to katedru za srpsku književnost i jezik. Tako. Kada se javila ljubav prema književnosti? Ljubav prema književnosti je zaista postojala od uvek, ali ono što me učvrstilo u toj odluci bio je period srednje škole. Tada sam onako išla u školu koju baš nisam toliko volela i nekako sam te nedostatke ispunjavala time što sam čitala knjige i bila sam jedan od češćih posetilaca školske biblioteke, gdje sam se upoznala sa bibliotekarem onako bliže i sa njim često diskutovala o pročitanim knjigama. Knjiga koja je konačno utvrdila i otvorila taj put moje ljubavi prema književnosti bila je Tvrđava Meše Selimovića. Ona mi je nekako pomogla da se identifikujem sa glavnim junakom i pomogla mi u onim trenucima kada mi je bilo najteže i kada je trebalo doneti neke odluke koje će se ticati moje budućnosti. Aha, učestvovala si na mnogim manifestacijama, verovatno i književnim skupovima, takmičenjima, pa možeš li sa nama da podeliš te trenutke? To su također jedni od dražih trenutaka koji me vezuju za Kosovsku Mitrovicu. Inače sam imala taj problem da sam bila pomalo stiljiva i nisam baš voljela javne nastupe i javne izlaganja, ali u tome su mi pomogli moji profesori na fakultetu koji su podržali moje stvaralaštvo i pomogli mi da se na neki način afirmišem u ovom gradu i nadalje. Oni su me često uključivali u razne manifestacije, književne večeri, poetske večeri, dane koji se obeležavaju na našem fakultetu, kao što je Dan fakulteta, Dan univerziteta, Dan slovenske pismenosti, gdje sam ponekad učestvovala u ulozi voditelja, ponekad sam kazivala svoje stihove, što me je vremenom dodatno oslobodilo tog pritiska i sada se osjećam opuštenije na sceni i posebno sada i kada sam u ulozi predavača, što to mi mnogo znači. Da li nam možeš sada nešto više reći o izložbi
koja je skoro otvorena u našem gradu. Tako je. Nedavno je bila zajednička izložba Tijane Rodić i moje malenkosti, koja se zove, to je zapravo izložba slikovnice Deda Đole i njegove avanture. Ideja, moram priznati, nije moja, sestrina je, pošto je Tijana Rodić moja sestra. Ona je diplomirani master grafičar, takođe je završila ovde u Kosovskoj Mitrovici grafiku na Fakultetu umetnosti. I pošto se u poslednje vreme najviše bavi izradom dečjih ilustracija, u tome pronalazi veliku inspiraciju i ljubav, došla je na ideju da Deda Đoleta, koji je obeležio naše detinjstvo, ali ne i detinjstvo, nego i čitav život, prikaže i u tehnici ilustracije, iako je njegov lik prikazivali u drugim tehnikama. Njena master izložba je takođe bila posvećena šahu koju je deda obožavao. Dakle, nedavno je održana ta izložba slikovnice. To je naša početna ideja, inače imamo u planu da tu ideju još više razradimo i da možda objavimo te slikovnice i u štampanom obliku, gde će deca imati priliku da pročitaju tekst koji sam pisala ja i da uživaju u mnogobrojnim ilustracijama koje su tako šarene i tako primamljive, da verujem da će malo ko ostati imun. Pa na kakav je, da kažem, odziv naišla ta izložba? Kako je bio, s obzirom na to da je u pitanju bio radni dan, bio je petak, znali smo da mnogi neće moći da prisustvuju, iako podršku osjećamo čak i kada ljudi nisu prisutni. Međutim, bilo je vrlo lepo, intimno, svečano i sentimentalno, moram priznati, jer opet radi se o nekome ko je nama vrlo, vrlo bitan i dalje, iako deda, nažalost, više nije živ, ali živi sa nama svakim danom, kroz naše neprestane pomene. Dakle, ne prođe dan da ne pomislimo na našeg deda Đoleta. Sad bih voljela da se opet vratimo tvoji poeziji. Gde, kada zapravo i u kom periodu života si počela da pišeš i objavljaš svoje pesme? I poezija je pronašla put do mene, a ne ja do nje, tako bih rekla, u periodu srednje škole. Dakle, negde pred kraj srednje škole počela je da se javlja ljubav ka pisanju poezije. Ne bih rekla da sam pesnik, to je suviše, čini mi se, teška reč i povlači sa sobom veliku odgovornost. Dakle, ja sam neko ko se bavi pisanjem poezije. Kao i u procesu obrazovanja, tako smatram i u pisanju, da li poezije ili proze, to je proces koji se nikad ne završava i gde uvek možemo da naučimo nešto novo. Dakle, počelo je tada, to i dalje traje, ali smatram da u životu ništa ne treba forsirati, pa tako ne forsiram čak ni pisanje poezije. Naiđu dani kada je inspiracija tu, kada često pišem, onda naiđu trenuci ne baš velike mašti inspiracije, gde nastaje neka stanka i čini mi se da više nikada neću pisati. Ali zapravo to nikad ne znam. Opet, pesma nalazi put do mene i ja je zapisujem tada kada se javi. A gde pronalaziš izvore svoje inspiracije? Šta je to što podstiče tvoju maštu? Pa, inspiracija se nalazi na svakom koraku, ali opet moram priznati, iako znam da mnogi književni kritičari ne bi delili moje mišljenje i zalažu se za poeziju koja nije toliko sentimentalna, subjektivna, da dakle treba da bude, da tako kažemo, odvojena od nekih naših doživljaja. Ja smatram suprotno i čini mi se da u svom iskustvu, događajima ili nekim ličnostima koje poznajem, ipak uvek nalazim izvor te inspiracije. Tako da su to najčešće događaji koji su se zadesili, koji su se desili meni ili mojim najbližima. Dakle, to nije puko transformisanje događaja iz života u poeziju, ali je jedan od načina koji me inspiriše da stvaram. Koliko si zbirki poezije do sada napisala? Do sada sam objavila tri zbirke pesama, jedna je pred nama danas, to je poslednja Krugovi, a u pripremi je i četvrta zbirka pesama, čije objavljivanje očekujemo ove godine, nadam se, i koja će se zvati Tamnica. Reci mi, da li sam naslov ove zbirke Krugovi
Evo sada ćemo i da je bliže pokažemo našim gledaocima. Da li oni ima, da kažemo, da li sam naslov ima simbolično značenje? Ima. Ko bude pročitao zbirku pesama, videće da je krug kao simbol često prisutan u većini pesama i da je njegovo značenje nesagledivo. Da, lepo bi bilo da ti sada nama pročitaš neku tvoju omiljenu pesmu iz ove zbirke. Sa zadovoljstvom. Izvoli. Kazivaću vam stihove moje pesme Svi zidovi među nama. Neki su se pravi susreti dogodili u pogrešno vreme, kad je ljubav visila u vazduhu, a ipak ostala neuhvatljiva. I naš susret je bio jedan od tih, mada smo oboje želeli da dokažemo suprotno, pričajući jedno drugom priče u koje ni sami nismo mogli da poverujemo. Svi zidovi među nama, a bilo ih je mnogo, znaju na pamet sve naše razgovore, ista pitanja i iste odgovore, istu patnju i nerazumevanje, koje je takođe bilo jedan od zidova. Ponekad smo umali da raskrvarimo pesnice, udarajući sve snage po ciglama, pritom nemarići za bol i iscrpljenost, u nadi da ćemo bar nekako dopreti do onog drugog, čitavi ili slomljeni poput stakla. Ali protiv zidova se ne može, ma od čega oni bili napravljeni. Jedino što nam je preostajalo bilo je da se, okrenuti leđima kao ćutanje, stopimo sa tišinom. Istovremeno u mislima nastavljajući započeti razgovor, kome nije bilo kraja. Jer je naš razgovor nalikovao krugu, beskrajno se ponavljao. Ili smo pak mogli da nastavimo sa udaranjem i tako sve dok drhteve ruke ne bi zaplakale i krvavim suzama zatražile pomilovanje, nesrećne što su zaboravile kako se grli. Međutim, nijedno ni drugo nam nije bilo od velike koristi, jer protiv zidova se ne može, a protiv sebe ni protiv sebe se ne može. Ej, da li nam možeš reći da kažemo neku reč o tvojoj pesmi? Pa ona je nastala sada poprilično davno, ako uzmemo u obzir datum. Čini mi se da je 2015. ili 16. godina. Dakle, već je 7. godina kako se bavim pisanjem poezije. Pa i to je jedna od mojih dražih pesama koja je ponovo inspirisana možda određenom ličnošću ili događajem. Tako da moram priznati da su moje pesme moj najintimniji dnevnik i ne stidim se toga da priznam. Pošto sam ja imala tu čast da čitam, da kažem, tvoju poeziju i ovaj primjerak ove zbirke imam kod kuće, ja bih sada pročitala pesmu u Višegradu i Bosna, ukoliko mi dozvoljavaš. Biće mi zadovoljstvo. Kako bi bilo lepo stopiti se sa kamenom koji o svojoj mudrosti ćuti vekovima. Stopiti se sa rekom, uliti u njeno korito i tako bez briga mirno teći. Vremena se ne tiče jer reka je bez vremena, jer kamen je bez vremen. Ti i ja dva kamena u pustinji srećniji nego ikad jer nas pustoš privlači, a svetina razdvaja. I nije bitno vreme. Vreme su izmislili nesrećni kako bi brojali dane, tuge i čemera. A reka o tome ne misli, sanjiva među obalama, ćuti i putuje bez vremena. Hvala Zorka na ovoj divnoj interpretaciji. Uvek mi je drago da čujem kako to zvuči Zanima iz me nekog samo, drugog ugla. Evo sada ću da pročitam i ovu drugu pesmu Bosna. Stopila sam se sa zelenilom, dišem zelenilo, gledam zelene vode, u njima mostovi, na njima plavetilo. Tek po koji oblak narušava sklada, u stvari ga zaokružuje. Trepnem, ništa se ne menja. Zahvaljujem Bogu što je tako, što je istina, što sve čuje. Zašto Bosna i zašto baš u Višegradu? Pa eto, nastala je baš tamo. Bila sam na proputovanju sa Tijanom ponovo, to je dakle moja sestra bez koje takođe ne može da prođe ni jedan jedini dan. Bile smo na proputovanju kada smo posetile Sarajevo, Andrićgrad, Višegrad i tada je to prosto naišao taj trenutak inspiracije i želela sam da taj trenutak ovekovečim svojim stihovima. To je jedan mali doprinos na lepu uspomenu koja mi znači.
Da li bi neku među pesmama posebno izdvojila? Rekla si da su tvoje pesme tvoj najintimniji dnevnik. Pa da li bi neku posebno izdvojila i da li neka od ovih pesama ima neku posebnu posvetu? Samo da tako trenutak. Kažemo. Pa jedna od vrlo dragih odavde je Nevina pesma, moram priznati. Njenu prvu strofu posebno volim jer smatram da je dosta zanimljiva sama po sebi. Ako želite, ja ću vam je rado pročitati. Prva se nevinost gubi u očima, jer je staza pogleda sva od trnja, a oko nenaviknuto na cipele, bosim nogama gazi bez opreza. Ta je staza ponekad ravna, ponekad brdovita, nekad kriva. Ta je staza ponekad krug, beskrajan čin rađanja i umiranja. Prva se nevinost gubi u očima, i to ne jednom, no više puta, jer mnogo je staza, a oko radoznalo. U šumi trnja najlakše se zaluta. Još jedna jako lepa pesma je Vreme za razgovor. Šta podrazumeva, da kažemo, Vreme za razgovor? Vreme za razgovor je pesma koja je već čista fikcija, moram priznati. Ja to odaću tajnu našim gledaocima i čitaocima moje poezije. Tako da tu su uglavnom fiktivni elementi. Kaže, sedi pored mene i reci mi kako ništa nije prošlo. Da sreća tek treba da dođe nečujnim korakom, kao mesec kad osvaja noć. Upali vatru u kaminu, a ugasi svetlo, nek drvo suvo zapucheta, nek varnice prošaraju tminu. Priča mi o lepim stvarima koje nas čekaju u budućnosti. Pričaj mi o dobroti o kojoj tako rado slušam. Pričaj mi o travi, oblacima, reci. Pričaj mi o ljubavi, tišini i sreći. Pomeni mi tugu, bol ili smrt, njih i onako ne možemo izbeći. A kad vreme za razgovor istekne, ti se skupi uz mene i ćuti, o ljubavi se najviše nauči uz pucketanje vatre u kaminu. Moram da pohvalim zaista tvoju poeziju i kao čitalac i nadam se da smo čitanjem barem nekih pesama uspeli da ovu zbirku približimo našim čitaocima i da ih eto podstaknemo da opet neko svoje slobodno vreme mogu da kažemo provedu čitanje ove kvalitetne poezije. Hvala ti na divnim rečima i delim tvoju nadu. Ono što me još zanima jeste za sam kraj šta planiraš da kažemo i šta možemo da očekujemo od tebe u budućem periodu? Pa dakle, za ovu godinu sam već najavila objavljivanje te četvrte zbirke pesama, iako je prošlo već 3 godine kako nisam objavila ništa, ne smatram to ni za dug ni za kratak period, ali kako su sada nove obaveze uglavnom u planu, poeziju ostavljam tek onoliko vremena koliko imam. Dakle, u planu su više sad pisanje, istraživanje, izrada naučnih radova koji su deo mog daljeg obrazovanja i poslovnog napredovanja, tako da se više posvećujem svojoj struci, a to je stara srpska književnost ili srednjovekovna književnost, koja sve više zauzima prostora u mom životu. Poeziji se ponovo naglašavam, posvećujem onoliko koliko to mogu, ali eto, očekujem objavljivanje četvrte zbirke pesama, a sve ostalo se tiče zapravo naučnog rada. Sara, hvala ti puno na današnjem razgovoru. Eto, nadam se da ćemo imati priliku ponovo da te ugostimo u studiju, ali da ćemo tada razgovarati o novoj zbirci pesama. Hvala tebi, Zorka, i hvala televiziji KIS na pozivu da gostujem kod vas i uvek ću se rado odazvati. Nadam se da je ova moja priča pomogla ili da će pomoći budućim studentima da možda baš zbog ovog našeg razgovora odluče ili prelome da i oni upišu fakultet u Kosovskoj Mitrovici i da učestvuju u brojnim događajima koje naš grad nudi. Hvala još jednom na gostovanju. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ostanite uz program vaše najgledanije radio televizije KIS.